Meni treba lična karta. A kako rekao ste da se zovete? Zamisli ko mi je sada bio na šalteru. Šta ćeš reći ti? Šta ćeš ti reći kad ti jebem? Šta ću reći? Aj, si rekla otcu za ispit? Rekao je profesor da se nije spremila. Ova mala ga opsovala i bacila stolicu. Milošević Slobodan. Imamo nalog da vas privedemo. Nisi me valjda zaboravio, Slobodane? Nisam, što ste zaboravio? Gradski voz na Medanu. Ispod mosta prijavljeno da je pronađeno tijelo. Serija Koža. Subotom i nedeljom. U 20. Na Prvom.